stigao na nešto kom. Samo sam 5 minuta zasno. Kako mi prikolo šta ti je? Pa mene ovo relaksira, čovječ. Vidim. Ja sam poznata po tome da ne volim teretanu i fitness i wellness i sve te strančice. Vidi se. Nego volim praktično, vidiš, a? Vidi biceps ili triceps, sve jedno. Ili njoka, to je pre njoka. Ne moram. Jesi nekako zaključila da kad god ti odlučiš da se naprasno zategneš, da se meni pokide ligamenti, sve u ovom slučaju. Čekaj, ti stvarno misliš da ja treba da se zategnem? Ja dobro, treba, ali znaš kako sam ja bila na moru? Kako? Ti top. Skoro. Znao sam. Sad ću ne da vidim ako raskrišem. Ko? Saša. Saša. Ko je Moja Saša? letnja avantura. Znači, prošlo leto, prošla figura, prošla letnja avantura. Pa vidi, kao prvo, leto još nije kalendarski prošlo, kao drugo, nismo svi srećnici da ljubavišemo 365 dana u godini, postoje i sezonci, kao ja. Slušaj, mi savjet. Pogledaj, nemoj da se brineš. Ima nečeg egzotičnog i u pomarančevim koreni. Ali istina, Ne, hvala ti. Ne, evo pomoć, izvini. Prvo, grešiš sa izborom hrane. Zašto? Zašto? Zato što je očigledno da očekuješ da on čita između zaloga, toga je svak muškarcu kod prvog zaloga je muka. I što sad ja treba da radim? Sad da treba da mu vidiš nešto konkretno. Sram te bilo, Nikola! Ne, mislio sam na meso. Naravno da si mislio na meso, znaš što bi ti drugo mogo da pomisliš, ti nemaš grama smisla za romantiku, sedi jedan. Sedi jedan, a što znam cake? Tu sam te čekala da jednom cake budu od koristi. Nemaš pojma i ne pada mi na pamet da ja svoje cake prosipam tamo nekom buragu. A jeli, neće ti smetati da ja svoje cake prospem tamo nekom buragu? Koje cake? Jeli? Ili savjetu, kad si ti postala tako prosta? Ti znaš da mene, na primjer, ko žene nikad nije interesovalo meso, mene interesuje duša, oči, malo telo. Nemoj, a gde si krenuo u toj majčici, ako te ne interesuje meso? Da, kako mi stoji? Pa meso žarski. Meso. Neko zove, joj, alo, čao Sandra. Da, izvini, znam da kasno. Ne, morao sam da pomognem nekoj starici da je učem kese. Ma da, naložila se pakotanrika i onda kao, znaš, hvata omladinu. Tu sam za 5 minuta. Izvini, tu sam za 5 minuta. Si normalno? Starice, jel? Dobro, ajde, daj da ti pomognem. Ubavite se, izbacite u špageti. Brzo. Kad dolazite, Saša? Dolazi večeras, daj neki biber. Jel ide biber? Ide 2 puta. Tako. Vrati na mesto, uredna kuća. Pa jel ide ovrog list na putu? Ide ovrog list, tako. Ajde pa ti znaš te afrodizije. Dva prstahvata. Mešaj. Mešam, Nikola, mešam! Bosiljak, mešaj. Mešam, će ovo da upali, Nikola, nemoj molite da se mi smučko nešto... Mešaj 15 minuta, vidimo se, čao, deva. Mešam, Nikola,